Halo? Pa šta je s vama, gospođo Golubović? Sa mnom? Mi vas ovdje očekujemo, a vi se ne javljate. Prošli put odoste bez pozdrava, a mesto vas čeka upražnjeno. Imala sam utisak... Klonite se površnih utisaka, gospođo Golubović. Dođite još danas da vas ustoličim, pa da častite. Morat ću da razmislim. Ne oklevajte, molim vas, ovo vreme preživeće hrabri, snažni, silni, koji se ne plaše rizika. Javit ću vam se. Zašto si došla? Drži, tu piše sve. Šta piše tu? Deterđent za ručno pranje, omekšivač za rublje. Ja da kupujem omekšivač za rublje, jeli? Ti se žališ kako te grebe donji veš. A zašto ga ti nisi kupila? Nemam para. Nemaš i ne razbacuješ. Šta si natrpala u taj zembilj, ko da se vraćaš iz Soluna? Šta si to pozarila? Sudske predmete. I opet ćeš da mi drndaš po kući i da diktiraš po kući, jel? Ti u tu kuću inako retko svraćaš. Pa ne znam što i da svraćam. Gospodine Papar, izvinjavam se. Da? Imate li jedan formular za sporazumni prekid rada? Odmah dobijete. Molim vas, budite ljubazni da vas upoznam. Ovo je moja supruga, gospođa Božidarka Popara, sudija opštinskog suda. Milo mi je. Da, i... Jeli zašto da se vraćam kući da po celu noć slušam kako zvocaš, kako je OKRVLM srušio svinjac tužitelju VL i samim tim počinio KV delo iz člana K3, jeli? Ti u toj kući imaš ženu. Žena treba da napuni i kašiku i krevet ili bar jedno od to dvoje ako ne može drugo. Ako tebe nema ni jedno ni drugo. Ti imaš dovoljno punih kreveta. Ja? Moj jaje jedno nisi u stanju da ispržiš. Jaje! Ne kažem vama, bebo. Molim vas, popunite formular sa podacima ove Simonovićke, zavedite pod današnjim datumom, donesite mi na potpis, pa da to i šutiram odavde.